Prvo što mi pada na pamet je taj neki dobri duh i čast koji je Gaga Nikolić nosio u ime svih nas glumaca. On je na neki način bio neko moralno veće staraca kad su glumci u pitanju. Pored toga što je bio naravno obožavan u narodu i među kolegama, i pored toga što je bio naravno veliki glumac, on je pre svega bio veliki čovjek. Mogu samo da konstatujem da nas je danas napustio jedan možda od poslednjih romantičnih heroja i da sa njim definitivno odlazi jedno vreme romantizma koje je davno počelo da umire, a Gaga je bio jedan od poslednjih branitelja. Bio mi je prijatelj i mnogo će mi nedostajati.